nećemo. Vežite se, krećemo. Nadam se da će ovo biti normalan izlet. Nema šanse. Nema šanse. Krećemo na put. Mi smo dobro, svi smo tu. Sledeće što desi se je. Otopad u dušu. Na talasima zvuka. Surf po zvezdama. Luda božnja ti u telu. I puta planetama. Čarni autobus. Pridruži nam se. Krećemo svi na vožnju, toplan to napada. Krećemo svi na vožnju, može vožnja poladi. Čarobni autobus, rolling stone. Zato dobro veži se i nemoj da se stidiš ti. Naša vožnja nema kraj, zapali se i uživaj. Čarobni autobus, pridruži se u vožnji to. Hajde! Čarobni školski autobus. Busosaurus. Da li je tamo stvarno dinosaurus, doktorka Skeledon? Aha, dođite ovamo, deco. Evo, tu je. Šta kažete? Wow, pravi živi dinosaurus. Zapravo, Ralfi, mrtav je. Ali šta mu to rade? Kopanje i skupljanje prašine sa fosilnih ostataka kostiju dinosaurusa je jedini način da mi, paleontolozi, zaključimo kako izgledao pravi dinosaurus. Znači to je samo dva, zar ne, doktorka Skeledon? DVA? Dinosaurus van akcije! Zapravo, Carlos, je TRVA. Tiranosaurus van akcije. Wow! T-Rex! Ubica nad ubicama! Najsvirepiji od svih! Mislim da dinosaurusi nisu bili tako užasni. Kako onda reč dinosaurus znači užasni gušter? Prema mojim istraživanjima, dinosaurusi nisu bili gušteri. Tako je, Dorotijen. Nisu bili gušteri, ali su bili reptili. Isto kao i današnji gušteri. I većina njih nije bila užasna. A kako možemo tačno da znamo? Dinosaurusi su izumrli tako davno da ih nijedno ljudsko biće nikad nije videlo. Da su ga i videli, ne bi živeli dovoljno dugo da mogu da nam ispričaju. Otkud si tako siguran, Carlose? Juhu! Nastavnice prisu! Učiteljosaurus! Da li znate kako se zovu dinosaurusi današnjice? Novi fosili! Kapirate? Dobra fora, nastavnice! Pa jesu li se vi skapirali foru? Odlično! Pa čini mi se, Valeri, da je vreme za tebe stalo. Kao u stara dobra vremena, ha, Carmina? Kao kad smo išli u Škotsku u potragu za čudovištem iz Loch Nessa. To je sigurno bilo u praistoriji. Čula sam te, Arnolde. Evo, drugarice, dodaj ovo svojoj kolekciji. Fantastično! Jedan od najboljih primjeraka fosilnog ostatka jajeta koji sam ikada videla. A, hajmo, deco. Žao mi je što žurimo, ali moramo da se vratimo. Hvala ti što smo virnuli u prošlost. O, čemu služe stari prijatelji, Val? Nijedan kamen da ne ostavimo netaknutim. To je moje moto. Kad smo kod kamenja, doktorka Skeledon, mogu li da vidim taj kamen, to jest jaje? Naravno, Arnolde. Imam sjajno kamenje kod kuće, ali nijedno nije nalik ovom. Wow, kod kuće imam razno kamenje, ali nijedno nije kao ovo. Šteta što nismo mogli da nađemo pravog živog T-rexa umjesto tog kamena. Zamislite samo... Koliko borbe i ubijanja, e to bi bio pravi izlet. Što se mene tiče, jedini bezopasni dinosaurus je mrtav dinosaurus. Hajde, društvo, dinosaurusi ne mogu biti toliko opasni. Ma daj, Phoebe, da bismo razumeli dinosaurusa, moramo hodati u njegovim cipelama, zar ne? Ozbiljno, Carlose, da bismo stvarno razumeli dinosaurusa, moramo hodati u njegovim cipelama. Nego šta, Valeri? Doktorka, brzo dođite. Zbogom, deco. Odoh. Čekajte, doktorka, vaš kamen. Veži se, Arnolde. Ali doktorkin kamen je ostao k mene. Daćeš joj ga kada se budemo vratili. Vratili? O, zašto imam malu sumnju da... Kao što ja uvek kažem, možemo da vratimo sat ako imamo pravu kazaljku. A, je li tako, Liz?
Idemo! Jahu! Da li mi se čini ili je neko pritisnuo premotavanje unazad? Sve se vraća unazad! Putujemo u prošlost! Wow! Ovo nismo radili nikada do sada! Wow! Ovom brzinom doći ćemo do vremena kad nismo bili rođeni. A sad neću saznati šta bih postala kada porastem. Sa druge strane, Phoebe, nema boljeg vremena od prošlosti da rizikujemo. Pravimo greške i pravimo nered. Zato što smo se vratili u ledeno doba. To je bilo pre milion godina. Zar nije bilo nekog toplijeg mesta, nastavnice? Ne nekog, Wanda, nego nekad. Wow, mislim da smo borili rekord u brzini putovanja kroz vreme. Pogledajte, vulkan, erupcija unazad. Još malo pa stižemo. Samo još nekoliko miliona godina. O, zaboga, došli smo do kasnog perioda krede. Toliko smo se vratili u prošlost da se jaje doktorke Skeledon pretvorilo nazad u jaje. A šta si očekivao, Arnolde? Jednom jaje, zauvek jaje. Ali šta će reći doktorka Skeledon? Ne brini, Arnolde, imaš dovoljno vremena. Milione godina, šta više. A sada idemo da istražujemo. Najbolja stvar kod putovanja kroz vreme je što se ne štete gume. Nastavnice Frizu, koliko daleko smo otišli? Pa, jedno 67 miliona godina. Koju godinu manje više? 67 miliona godina? To znači da ćemo verovatno videti... Dinosauruse! Hvala ti. Doktorki Skeledon se ne bi svidelo da se jaje razbilo. Pitam se, koji dinosaurus je izlegao ovako veliko jaje? Šta? Ej! Drži se, Phoebe! Pokušavam! Vrati se sa mojim jajetom, lopovi jedan, to nije tvoje! Bolje razmislim, nije ni moje! Arnolde! Dede, nemoj da se igraš sa hranom, mali alamosauruse. O, ne valja. O, ne valja. Ne valja, ne valja, ne valja. O. Požuri, pre nego što nas pojede za ručak. Meni se čini da hoće da pojede lišće, a ne nas. Time, ipak su to dinosaurusi, svirepi, zli, opasni. Katastrofa. U autobus pre nego što se vrate. Ali Ralfi, mislim da su oni biljojedi, a ne mesožedi. Da, ali šta ako se samo odmaraju između salate glavnog jela? To jest nas. Ne znam, Carlose, mislim da im je salata možda bila glavno jelo. Zbunjujuća pretpostavka, zar ne? Da li su dinosaurusi svirepi ili druželjubivi? Slatki ili divlji? Ubojiti ili... Pa šta je bilo, Liz? Arnolde? Phoebe? Ornitonimus! Vidite, znao sam da će se to desiti. Dinosaurusi su ih sredili. Ima li traga od njih, Dorothy? Ne još. Šta to bi...
Zvuk gladnog dinosaurusa koji poručuje Arnold Burger. I Phoebe Pomfrit za poneti. Buka dolazi od onih parasolorofusa koji piju vodu i jedu biljke. Možda su već pojeli Arnolda i Phoebe sa sve odećom. Kako možeš to da pomisliš? Samo gledaju svoja posla. Da, kako da ne? Sada hoće da ih zaliju vodom. Ti bezosećajni... Carlose, da li ti je možda palo na pamet da su samo žedni? Da, krvožedni za Arnoldom. Vraći se onom u kraljeviće jaja. Dobri dinosaurus, dobar momak. Misliš da je biljojed ili mesojed, a? Ne znam, možda samo jede jaja. Hajde, Arnolde, pusti ga. To je samo jaje. Ali to je jaje doktorke Skeleton. A ja ću da ga vratim. Kakav dečko. Prema mojim istraživanjima, oni rogovi im pomažu da... Ubodu nedužne žrtve. Ne, Carlose. Pomažu im da stvore zvuke. Da li je to stvarno buka? Možda im je to način komunikacije. Komunikacije? Da, kažu... Kako je onaj dečak sa naočarima bio ukusan? Zapravo, mislim da pričaju o nama. No, deco, nemojmo da pravimo ishitrene zaključke. Nastavnica je u pravu. Ne ponašaju se kao krvožedne ubice. Još jedan vegetarijanac, Liz. Hej, pogledajte! Eno Arnolda i Phoebe! Još su živi! Da! Kako je? Knizavac kojeg jure izgleda jako mali da bi bio dinosaurus. O, ne sudi ornitom i umusu po koricama, Carlose. Dinosaurusa ima u svim oblicima i veličinama. Hej, kada bismo mogli da pošaljemo poruku onim kako god se zvaše, da se sklone sa puta, mogli bismo da pređemo reku i spasimo Arnolda i Phoebe. Dinamitna ideja, Carlose. Juhuuu! Uspelo je! Primili su poruku! Preko reke i kroz šumu, idemo u spas, Arnoldu i Phoebe! Ups, možda ne. Ah, gde smo? Pogledajte, ljuske od jaja. Izgleda kao gnezdo koje sam ja jednom našla. Upravo tako, Vanda. A pošto je većina ovih ljuski puknuto, rekla bih da su se bebe izlegle pre par meseci. Kakve bebe? Velike! A evo i mame. Meni ne izgleda kao da hoće da se bori. Možda misli da smo mi njene bebe i hoće da se brine o nama kao prava mama. Ako nas vidi, poješće nas. Tražimo sklonište. O, ne. Šta ako hoće da nas... Da nas nahrani. Grozno. Bobice koje su sažvakane i ispljuvane su hranjive i ukusne. A bebe obožavaju VS voćnu salatu. E šta je to BS voćna salata? Već sažvakana! Ja mislim da je bolje da pobegnemo dok nismo S-E-Z. S-E-Z? Šta je to? Svareni, eliminisani i zaboravljeni. Carlose, čekaj. Oni nisu mesojedi. Oni su dobri roditelji. Hajdemo, deco. Siguran da je dinosaurus došao ovamo? Samo sam siguran u jednu, Phoebe. Da mi je neko rekao da ću juriti gladnog dinosaurusa, sišao bih sa autobusa nekoliko miliona godina ranije. Znala sam da će autobus biti ovde negde. Izgleda da sam stekla prijatelja. Prijatelje, šališ se? Hajde, moramo da nađemo Arnolda i Phoebe pre nego što bude prekasno, pre nego što dinosaurusi... Ne spominji, Carlose. Triceratops nas neće povrediti. Isto kao i ostali.
Evo ti mališa. Ovi nas jure. I oni jedu meso. Ti se šališ, ovo što juri nije zelena salata. O, ne valja. Cool. Ne mogu da dođu do bebe triceratopsa jer ga veliki štite. Ali mogu da dođu do nas. E, sa ovim neće moći. Triceraštitovi, mali moj izum, naravno. Šta sada rade? Mislim da pokušavaju da dokuče koga od nas prvo da pojedu. Ne bih rekao, Carlose. Meni se čini da žele lagan ručak bez borbe. Rogovi su ih uplašili. Uplašili su se da se ne povrede. Fibi, jaje, eno ga pored onog kamena. A, sada će doktorka Skeledon biti ljuta. A, zaglavilo se. Što mi govori da ne bismo smeli da budemo ovde? Zašto? Zato! Bežimo! Kakva je to buka? Zvuči kao grmljavina. Šta god da je, uplašilo je triceratopsa. Stampedo! Wow, to je poslednji stampedo u kojem bih želeo da budem. Da, mogli smo da postanemo prašina. Ali triceratopsi nisu jurili nas. Samo su hteli da pobegnu od Trudona. Pa, moramo da nađemo Fibi i... Arnolda! Eno, autobus Arnolde prže! A da li mi se čini, ili ono pravi živi Tiranosaurus Rex iza njih? Korektosaurus, Ralfi. T-Rex je bio najveći mesožder svih vremena. Ili bolje reći, sada. Ajde! Ajde, požuri! Možeš ti to! Požurite! O ne, sad sam gotov! Arnolde! Poješće nas! Wow, divan zadak! Oh, ne valja, kada si posljednji put prao zube? Pitam se, da li osiguranje pokriva štetu koju naprave dinosaurusi? Siledžio, ostavi moj razred na miru! Zašto ne juri nekog sebi ravno? Možda je na dijeti. Možda se plaši da se ne povredi, kao Trudoni. O, znate, ovo bi bila savršena prilika da proučimo sistem za varenje T-Rexa. Nastavite! Učinite nešto! O, dobro, deco. Razmislite jako. Ha, divno, ništa se nije desilo. Izvinjavam se. Arnolde! Sada možeš da spustiš autobus. Sredi ga, Arnolde! Držimo! Hajde, kratko ruki, pokaži pesnice! Hvala ti! Ma nemoj! T-Rex se ne ponaša tako opasno protiv nekoga svoje veličine. O, baš si izgledao opasno, Arnolde. Ali mi svi znamo da nisi opasan. A nisi morao ni da ga udariš. Znate, mislim da T-Rex nije hteo da se bori ništa više od mene. A definitivno nije hteo da rizikuje. Ni da pravi nered. Jedno je sigurno, ima mnogo više dinosaurusa biljojeda nego mesoždera. A ni oni koji jedu meso nisu krvožedna čudovišta.
Da, samo traže brz obrok da se ne povrede. Znači, bili ste u pravu. Dinosaurusi ipak nisu zli. A ja mogu doktorki Skeledon da vratim jaje. Osim što sam preveliki da bih ušao u autobus. Uz par prepravki ti bi mogao da budeš autobus. Bravi! Pa, vreme je da se smanjiš. Dobro da danas nisi ostao kod kuće Arnolde. Pa, bit će mi drago kada ovo opet bude kamen. Mnogo je bezbednije. Idemo, deco. Moramo dugo da se vozimo do škole. Da, 67 miliona godina. Vreme baš proleti kada se lepo zabavljaš. Doktorka Skeledon! Zamalo da zaboravim da vam vratim jaje. O, sigurna sam da je bilo na sigurno sa tobom, Arnolde. Hvala ti. Ovamo, doktorka Skeledon! Kakva neobična geološka formacija. Koje čudno stvorenje li je to ostavilo? Ja bih rekao da je to patikosaurus. Kao se? Magični autobus! Da li je to čarobni školski autobus? Za mene? Halo, ovde je doktorka Carmina Skeledon. Da li je to doktorka Skeledon koja je sad bila u epizodi? Da, kako mogu da ti pomognem? Pa, pokušavao sam da dobijem producenta, ali on zauzeta, ja imam neka pitanja u epizodi. Pitaj? Pre svega, svi znaju da niko nikada nije video živog dinosaurusa. Potpuno si u pravu, ali vidimo puno fosila kostiju koji su ostaci njihovih skeleta. E dobro, kako onda znate koji dinosaurus je bio biljojed, a koji mesojed? O, to je lako. Fosilni ostaci zuba. Biljojedi su imali ravne kutnjake, a mesožderi oštre se kutiće. Pa, hvala na pozivu. Zbogom. Današnja deca, puna su pitanja. Halo? Zdravo. Pitala sam se kako nikada niko nije video živog dinosaurusa. Kako je onda moguće da znamo kako Parasaurolophus pravi ovakav zvuk? Oh, jako dobro. I u pravu si. Niko ne zna tačno kako su se dinosaurusi ponašali ili kako su zvučali. Znaš, mi koristimo maštu i pogađamo na osnovu nauke. Znači, sve ono o T-rexu kako nije zao je samo još jedna od pretpostavki. Tako je. Hvala na pozivu. Čekajte malo. Znači, niko nikada nije putovao kroz vreme i video pravog dinosaurusa? Ne, naravno. Putovanje kroz vreme je nemoguće. Čak ni nastavnica Frizzle. Hvala, doktorka. Svidjelo vam se ili ne? Mislim da ni nastavnica Frizzle ne može da putuje kroz vreme. Ipak, bio bi to sjajan izlet. Da je moguće. Ali naravno da nije. Uloge tumačili Valentina Pavličić, Jelena Stojiljković, Milan Antonić, Marko Marković. Dizajn zvuka Milovan Knežević. Produkcija Studio FMK za Minimaks.